Dobar dan, drugari, dobrodošli u ovaj lepi hram kulture u pozorište Zoran Radmilović. Velika mi je čast što mogu pre početka jednog lepog festivalčića, jedne lepe manifestacije koja će, nadam se, zaživeti u ovom našem gradu, da uručim nagrade onima koji su učestvovali na likovnom konkursu koji je bio na tri teme: Dete i pozorište, Moja obiljena bajka i Deca sveta i Crveni krst. Te stoga molim da mi se ovako pojave. Dimitrijević Ana dobila pohvalu za lik Moja omiljena bajka. Da li je tu Dimitrijević Ana? Izvoli, Ana. Čestitam. To su zahvalnice. Zatim Jovanović Vladimir takođe dobio zahvalnicu. Izvoli, Vladimire. I Vojnović Mario takođe dobio zahvalnicu. Da li je Vojnović Mario tu? Jeste. Čestitam, izvoli. Takođe zahvalnice, ali na temu Dete i pozorište, dobili su Milena Stanković. Da li je tu Milena? Nije Milena Stanković tu. Jeste, pa tako. Čestitam, zahvalnice za tebe. Rančić Borivoj, ili Borivoje, izvoli Borivoje. Čestitam, lepi rad. I Popović Marija. Čestitam, Marija, to su zahvalnice. Evo ovako. Zahvalnica za rad, likovni rad na temu Deca i ukras sveta, pripala je Dimitrijević Milici. Zove Milice. Tošić Jovanu. Tošić Jovan. Izvoli, Jovane.
I sada zahvalnica Mladenovićani. Pošto je njen crtež, njen likovni rad, odabran za plakat ovogodišnjeg festivala, ja se nadam da će ovako ovaj uramljen plakat naći mesta negde u tvojoj sobi. Hoće li? Hvala, čestitam ti. Bravo. Zahvalnica za tebe i pazi da sliku ne ispustiš. Tako. Posebno mi je zadovoljstvo da predškolskoj ustanovi Đulići za najopremljenije radove na likovnom konkursu sa temom Moja omiljena bajka uručim ovu zahvalnicu. Ja se nadam da je neko iz Đulića prisutan i da će neka teta... Čestitam vam. Trudite se i dalje. Naravno, i mnoge škole, i mnoge... mnoga zabavišta pri školama su takođe uzela učešća ovde. Ne bih da ogrešim dušu svoju, da nekog ne pomenem, i svima vam, svima veliko hvala. A sada, oni koji su nagrađeni. Deca Sveta i Crveni krst, za osvojeno prvo mesto, Vlatković Jovana. Je li tu Vlatković Jovana? Čestitam. Sve su knjige Antoni de Saint-Exupéry-a Mali princ. Izvoli i čestitam. Takođe, Deca Sveta i Crveni krst, drugo mesto, Đorđević Ana. Izvoli, Ana, čestitam. Treće mesto, Deca Sveta i Crveni krst, Popović Milica. Čestitam, molim. Dete i pozorište, treće mesto, Miletić Nemanja. Zvoli Nemanja, čestitam ti. Drugo mesto, znači na temu Dete i pozorište, Smiljanović Jelena. Čestitam. I nastavi da se. Prvo mesto, Dete i pozorište, Bobić Ivana. I još tamo malo. Treće mesto, Moja omiljena bajka, Jovanović Marko. To su ovi iz predškolskih ustanova. Da li je Marko tu? Dobro, ako nije, sačekat će ga njegova nagrada. Drugo mesto, Moja omiljena bajka, Zogović Ema. Jo, čestitam. Jel da? Jel ti bilo lepo kod nje? Baš mi je drago. I prvo mesto, Moja omiljena bajka, Pavlović Boban. Zabavište osnovne škole, Ljubica Radosavljević Nada, čestitam. Grupa vaspitačice Mare, čestitam, bravo.